Iskreno, nije ni malo nismo doživjeli da smo baš nešto popustivi bili sa ovim prvim popuštanjem. To je toliko malo popuštanja za ovu prvu nedelju, ali jednostavno da se krene sa nekom relaksacijom. Jer to tri puta nedeljno. Prvo, verujte mi, ne znam, bar ja, one moje kontakte što ja imam, svi su, ali bukvalno svi, nemojte skidati te mere. Zašto se tako meni obraćaju, to ja ne znam. Verovatno ima onih drugih koji sasvim drugačije misle. Ali meni se stalno obraćaju ti stari, nemojte odmah spuštati teme. Prema tome, to postupno popuštanje i postupno uvođenje mera smo mi odmah prihvatili. Što se struke tiče, mi ne doživljamo da je bilo šta i dato prve nedelje. Da su počele vulkanizarske radnje i zanatske radnje da rade, da jednostavno su počeli neke oblasti delovanja funkcionišu, to je početak, to je tek sam start. I ono što je najbitnije, što smo o tome pričamo sigurno posljednjih 2-3 nedelje, da treba krenuti sa popuštanjem mera prema starijima, i mislim da je ovo dato neko, da kažem, racionalno da se počne sa tri puta nedeljno i sa započenjanje onoga što je neophodno da radi, ili to su preduzetnici i zanatske radnje, to su nešto što je neophodno, ne znam, ne mogu setim još nešto, ali nigde tu još nema nekog okupljanja i zadržavanja. Svi da, male trgovinske radnje, dakle oni ako primenjuju mere, ako primenjuju mere da ima dezinfekciju ruku i da stavi masku kad ulazi unutra, nema ni jednog jedinog razloga da to ne počne da radi. To je jedna stvar. Druga će stvar biti kad budu prevoz, kad bude počelo uvođenje ozbiljnijih, pa to je opet neophodno. Mi život moramo da vraćamo. Pazite, to je imperativ. Zato što zadržavanje mera podrazumeva ne samo ekonomsko slabljenje, nego i ozbiljno slabljenje čitavog društva, koje može dovesti do odustajanja od lečenja nekih ljudi od straha zbog toga da se ne inficiraju. To je isto nešto što ne možemo dozvoliti. To je jedna stvar. Drugo, samo bilo kakvo odustajanje od života neminovno dovodi do pada određenog elana životne radosti, kako god to nazvali, nečega što vodi napred. Mi moramo pokrenuti život, to je jednostavno tako. I moramo sada sve one kritičare ovih oštrih mera jednostavno ne da ubedimo, nego da poslušamo. Zašto? Zato što da smo ih slušali u samom startu i da smo, onda bi se probudili svi i došli, osvestili se tek kad bi imali oko 100 mrtvih za jako kratko vreme. Znate, razlika između uvođenja policijskog časa i toga je samo u tome. Policijski čas je naglo osvestio ljude da se ovde radi o nečemu gde je važno slušati mere. Mi nemamo više istu situaciju kao što smo imali na samom početku. To je činjenica. Da li će ljudi opet hteti da se druže i da se viđaju, pa to nema dileme. Ali će upravo zato i sva saopštavanja šta je potrebno, šta treba da radimo, i verovatno će od vas biti niz pitanja na koje ćemo morati da odgovaramo, i vrlo je bitno i da stižu ta pitanja, jer će biti sve više uplašenosti zbog otvaranja i vrtića, pa kasnije škola i tako dalje, što neminovno moramo da radimo. Tako da, u ovom trenutku, ovo su te mere koje su, da kažem, neko popuštanje. Ja lično ne doživljam da smo išta popustili, to je jedan sat, malo duže nekome to znači, ali će značiti ovim penzionerima bar tih prvih tri dana koje imaju u nedelji. To ja sam siguran će posle toga to dalje da se popušta. Prvo treba da vidimo kako će to ići.